kako izgleda Beograd danas, saobraćaj u njemu i rekli smo, pričamo o putovanjima, o tome kako putovanja i druge zemlje izgledaju iz novinarskog ugla, kako danas novinari putuju i to je interesantna tema koju ćemo se dotaći i uopšte dakle kako se izboriti danas za putovanja, može i to biti dobra tema. Sa nama je Sonja Todorović, Šegrt u studiju emisije za Beograd. Dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Kada govorimo o putovanjima, onda nekako, dakle, možeš se pohvaliti da si od onih novinara koji često putuju i koji nalaze i mogućnosti za to. Pa upravo tako, nekako čak si vaš gost ovde, zahvaljujući vašem organizatoru i producentu Urošu koji je primetio čuvenje društvene mreže koje mi je veoma često objavljam slike i zaista veoma često putujem. I on je rekao, dođi da nam pričaš o svim svojim putovanjima. I upravo sada, pre nego što smo krenuli da se uključimo, ja kažem da je to lično prvenstveno lični kontakti, ali isto tako ja sam već član 3 godine od samog osnivanja umetničkog Pres Karavana i naše direktorke po znakom navoda, Slavice Hinjić, pretpostavljam da ti znaš o tome reč. Da, bila je ovde gost, da. Isto ove. Tako da smo mi se udružili, nas nekoliko, to je jedno 10 novinara, novinari isključivo koji rade kulturu i isto tako obilazimo neke kulturne destinacije. Tako da smo zaista obišli celu Srbiju, bili smo u Turskoj, evo pre neki dan smo se vratili sa Balatona, naravno kad smo kod Mađarske, prošle godine smo bili u Pečuju. Tako da jednostavno, da sad ne nabrajem, ali smo dosta nekako napravili dobar spoj lepog i korisnog. Znači, mi lepo odemo, upoznamo neke nove destinacije, neka kulturna dešavanja, neke kulturne spomenike i jednostavno to sve izveštavamo. Tako da, eto, zadovoljni su organizatori, zadovoljni smo mi. Da, i novinarska priča se napravi i narod se obavesti. I naši gledalci su naravno zadovoljni, ali ipak imaju prilike da pogledaju neke destinacije koje, nažalost, nismo baš svi u mogućnosti u današnje vreme sebi da priušte. Da. E sada, kada govorimo o putovanjima i uopšte o tom profesionalnom delu, s obzirom da si, hajde da kažemo, menjala žanrove novinarstva, odnosno redakcije tokom svoje karijere, nedavno si se vratila sa 2 filmska festivala u regionu. Tri, da. Dakle, Pula smo rekli, Vrnjačka banja, Filmski scenario i Herceg-Novi. Dakle, to su veoma važni festivali u našoj zemlji, ih ima još par. Kako vidiš taj deo novinarstva i kako vidiš taj deo, hajde da kažemo, javnosti koja je dovoljno informisana ili ne o onome što se dešava u filmu i u kulturi, ali film pre svega? Ja sam menjala redakciju, ali sam uvijek radila kulturu, moram da kažem. Nekako kultura je to još iz vremena Studija B, ali sam ja dete Studija B. I naravno tamo sam započela u redakciji kulture sa urednikom Veljom Pavlovićem, koga ovog puta pozdravljam ako gleda. Tako da jednostavno menjala sam, onda sam otišla na RTS, da sam zaista promenila nekoliko redakcija, ali naravno kultura je uvijek ostala primarna i naravno kulturu i dan danas radim u okviru redakcije Radio Beograda programa 202. Što se tiče filmskih festivala, naravno to je moja velika ljubav i ja zaista film pratim od nekih festi. Moj prvi fest je bio 1991. godine, zaista, kad sam bila zaista i mlada, ali to je bilo ono, i kad je bio Johnny Depp, po tome sam zapamtila. Ali jednostavno volim da pratim festivali, nije prvi put da sam bila na mnogim festivalima. Ono što je bilo po prvi put ove godine, što sam prvi put bila na filmskom festivalu u Puli. I to je za mene bilo... To je nekada bio najveći festival u našoj zemlji. On je i dalje najveći festival. Zavisno, Sarajevo je nešto drugo, ali čisto festival domaće kinematografije, to je zaista Pula. Oni zaista održavaju i održali su glamur, uspeli su. Filmske ekipe zaista ispuštuju svaki film. Znači, ja mislim da na svakom filmu je bilo bar minimum 10-15 ljudi koji su se poklonili publici. Pulska publika voli taj festival i njihova arena po pravilu prima oko 5000 posetilaca, ali ja slobodno mogu da kažem da je bilo sigurno po neki put i po 8000. I to je zaista fascinantno gledati 8000 ljudi, prepuna arena. Ljudi sede i na jastučićima, po šljunku, na kutijama. Jednostavno, gde god nađu slobodno mesto, znači uopšte nisu razmaženi da sede isključivo u svojim stolicama. Da više nego u Herceg-Novi. Herceg-Novi baš i nije toliko posjećen. Nažalost, Herceg-Novi nije jedno vreme i on bio, ali kad sam ja prvi put bila 1995. godine u Herceg-Novi, on je zaista bio pravi festival. Evo sad sam bila u Herceg-Novi, međutim, Kanli Kula nije baš bila uvek ispunjena do posljednjeg mesta, iako prima, na primjer, nekih 500 mesta, recimo. Neka se ne uvrede ljudi iz Herceg-Novi. Da, ali šta vidiš kao razlog? Zašto Pula je uspela da napuni amfiteatar, a recimo Herceg-Novi nije, ili nismo mi uspeli neki drugi festival da napunimo? Pa jednostavno se više
trude, ja bih to tako rekla, jednostavno rečenje. Jednostavno, više se trude, možda imaju više sredstava, kod nas se sve vrti oko para, naravno, sve to košta i jednostavno bi vi organizovali dobar festival, pa evo da spomenemo i Sarajevo, znači morate imati dovoljno račun gde vi morate sve te ljude da ugostite, da pozovete, da jednostavno napravite. Pula ima, recimo, ove godine je bilo održano 62. put, znači imaju veliku tradiciju, Hercegovina je bio održan 39. put, tako da, to je 29. put, pardon, Vrnjačka banja je 39. put, tako da jednostavno to su festivali koji su nastajali i jednostavno eto, nekako nisu uspjeli. Drugo, Herceg Novi imao dosta problema, ali on u posljednjih 10 godina promenio jedno 5 puta naziv festivala, jednostavno, i menjali su se, jednostavno sve menjali. Što znači da nešto ne štima, što znači da se nešto menja unutar priče. Oni su bili svevremenom u Staroj Jugoslaviji festival režije, pa su onda menjali festivalskog, pa crnogorskog filma, pa ovog filma, pa više se ne zna, više sad je Montenegro filmski festival u Herceg Novi, tako mu je zvaničan naziv, tako da nije možda baš profilisan onako kako treba, ali ja mislim i pretpostavljam, ipak nikad nijedan film nije bio poluprazan, tako da ipak ljudi vole film i vole festivali. Zaista je lepo gledati filmove na otvorenom, kad znate da vam je u pozadini more i zvezdice koje padaju. Jeste, to je prekrasno, to na Kuli je divno, da. Tako da jednostavno ja mislim da je to to. A Pula je uspela da zadrži taj glamur i taj crveni tepih koji je bio svake večer i tako, mislim, zaista, baš smo se osjećali onako glamurozno. Da, pa lepo, pa lepo. Šta je ono što ti ispunjava najviše na tim novinarskim, odnosno poslovnim putovanjima? Negde, dakle, ona nose sa sobom jedan deo koji je vrlo zabavan, s druge strane je izvesnu odgovornost u zavisnosti od toga šta se prati, ali stalno razmišljaš, treba ovo da snimim, treba ono da snimim i tako. Tako da ima sve svoje i pluseve i minuseve. A šta je ono što tebi najlepše zapravo? Pa meni je, kako ja to u žargonu mogu da kažem, punjenje baterije. Ja sam dosta radoznala osoba po prirodi i onda jednostavno ja želim da poznajem druge kulture, druge ljude, neka nova mesta i u svakom mestu vidim nešto zanimljivo. Evo sad smo bili na Balatonu gde smo obišli nekoliko mesta. Ja mađarski zaista se ne usuđujem da govorim šta i kako, ta Tehana, Tihana, tako mislim da ima neka ta čudna mesta, ali smo zaista obišli jako puno zanimljivih stvari. Vozili smo se brodom, videli smo zamak jedan iz 13. veka. Kupili smo se u Blatnom jezeru koje se zove Haraš, ja mislim da sam ga dobro izgovorila. Jednostavno, sve ono, jednostavno crpim tu energiju koju bi ona mene drži da budem ovdje. Onda uvek to kad radim, ja sam tako srećna, maltene još jednom proživljavam sve to što sam prošla i jednostavno se nalazim u tome, jednostavno volim. Neki put je zaista naporno, ali kad sve to slegne, kad se vi odmarate, naspavate i tako dalje, onda bude osnovno samo lepo uspomena. Kad se vrati čovek, onda kad počne da prebira po svemu onome što se lepo dogodilo, bude vrlo zadovoljen. Kada govorimo o radiju, postoje ljudi koji još uvek i tekako slušaju radio i koji negde, hajde da kažemo, preveruju radio, odnosno pre će uključiti radio nego televiziju. Kako vidiš ti taj rivalitet, odnosno da li postoji uopšte? Pa mislim da su to potpuno da različite medije, to mogu slobodno da kažem, zato što sam ja prvo počela na televiziji, jako dugo radila na televiziji, dan danas po neki put radim na televiziji u nekim privatnim produkcijama. Radio je potpuno drugi medij. Moram priznati, kad sam došla na Radio 202 pre jedno 5-6 godina, bilo mi teško da naučim da razmišljam radijski. Čak i dan danas smatram da možda ne radim još to tako, ali nekako ipak razmišljam televizijski. Ali radio ima svoje, pogotovo Radio 202 koji zaista ima svoju publiku, ipak je to radio, ono, zna se već koliko godina postoji, 45 godina smo proslavili. Ima tradiciju, ima svoje, mi negujemo jednu vrstu muzike zaista koja mislim da se nigde više ne pušta, koju je postavio, moram priznati, Vlada Džet koji je onako, znači tu je baš onako i domaća muzika, ali malo rokerska muzika, jednostavno inostrana. Mislim, jednostavno imamo neki svoj prepoznatljivi pečat. Tako da ljudi koji vole to i jako puno slušaju, to vidimo i po nekim raznim SMS porukama. Jednostavno, a drugo, kad se nađete u nekoj gužvi u saobraćaju, šta prvo uključite? Nego radio. Tako da ja mislim da je radio ipak i će zadržati neko svoje mesto nesumljivo i mislim da ne može da se upoređuje sa televizijom, ali televizija je jedan medij, radio je drugi. Normalno, sve se više i više približavamo i treći medij, a to je internet koji, mislim, možda će... Približeni, malte ne preuzima sve. Evo, upravo to, možda ćemo, eto, mislim, tako da mislim da je internet trenutno najveći medij. Imali smo malo prilike da vidimo boravak naš u Antaliji, malo za pokrivalice, to je bilo u maju mesecu ove godine. Lepo, fino. Lepo što toliko putuješ, a kada se vratiš u Beograd, za sam kraj ovog razgovora, koja su tvoja tri omiljena mesta u ovom gradu?
Omiljena mesta. Omiljena mesta. Da li smo da imenujem kafić ili nešto? Pa, ne bi trebalo. Znači, bolje... A dobro, onda ću reći ulicu. Znači, da, govorimo o mestima koje su vezane za grad. Pošto ja stanujem u samom centru grada, u Majke Rosime ulice, moji najbliži kafići su u Kosovskoj. Oni koji tu prolaze, oni ne sumnjuju, ima dva kafića. Dva. Ne sumnjuju, će onma znati koji su. Tako da ja čak puno puta kad neko kaže, ali izlaziš ili si bila negdje, ja kažem nisam. I kaže, pa kako nisi, bila si, videli smo te tamo. To što ne računam izlaskom, ja sam tamo stalno. Drugo, imam i svog psa koga šetam tu odmah preko puta kod skupštine, tako da je onda puno puta se znali sa svojim psom da svratim. Jednostavno, meni je to kao sastavni deo mog stanovanja, ali kad volim da izađem, pa volim da odem na reku, tako recimo, i ne znam, tako ne. Pored vode, da ja volim vodu. Hvala puno na izdvojenom vremenu i želimo ti da još više putuješ i praviš još lepše priče. I da dođemo ovdje da vam pričamo. Svakako. Hvala vam.